Da najavimo meč za koji se očekuje da konačno osvojimo bodove. Pa ja sam tu da maksimalno odradimo sa decom i da ih motivišem za taj subotni duel. Po mojim informacijama, ekipa Morave nije neka ekipa za respekt. Međutim, opet bih rekao, šta to sad nama znači ekipa koja nije za respekt? Ipak je ovo mlad, neiskusan sastav. Bez obzira na ove sve teške poraze u dosadašnjem delu prvenstva, tih prvih 30 minuta smo imali neke koncentracije, odnosno momci su imali neku koncentraciju, pružili neku igru koja otprilike zadovoljava neke moje kriterije. Međutim, taj neobjašnjiv pad u drugom poluvremenu, odnosno objašnjiv nedostatak koncentracije i iskustva, uvek rezultira tim katastrofalnim porazima i taj krajnji ishod obično jako bolno izgleda. Ali opet ti momci tih prvih 30 minuta sasvim, već su sad u stanju da sasvim pristojno odigraju. Tako da se nadam subotu da damo sve od sebe i da pokušamo da dobijemo Moravu, da ne odemo na zimsku pauzu sa nula bodova. Da zovemo ljubitelje rukometa da vas ne ostave same, da dođu da vam pomogu. Nama ta podrška treba. Mislim, treba i meni kao mladom treneru, treba i ovoj deci koji oni već su u nekoj nezavidnoj situaciji psihološkoj i oni već osjećaju taj pritisak i to teško vreme poraza. To se odražava na njih, a i kako na njih, tako i na mene. Tako da bi uručio poziv svim ljubiteljima rukometa, svi koji znaju kakva je situacija, svi su oni prošli nekad to vreme juniora, kadeta, tako da ne bi bilo loše da im se da podrška, da se potrudimo da dođemo do triumfa. Subota 16 časova. Subota 16 časova, hvala. Neka je sa srećom. Hvala.